recite mi kakva je izlaznost do preseka u 10 časova? Pa ovako, imamo uzorak 6 biračkih mesta. U 10 časova je prosek 8,41. To je sada, a u 12 časova imamo sledeći presek stanja. Znači, to su kao uzorak su biračko mesto broj 2, broj 5, broj 13, broj 38, broj 53 i broj 87. Kako se protiče? Nema nikakvih problema, sva biračka mesta, njih 130, otvoreno je u 7 časova, sve funkcioniše bez ikakvih problema, ekipe idu na teren, proveravaju, svi uslovi su za sada zadovoljavajući. Do 11 časova je važila prijava za glasanje van biračkog mesta, izašlo su susret svima koji nisu bili u mogućnosti da se pojave na biračkom mestu, ali znači sa tim zahtevima je završeno 11 časova. Na koliko se rade preseci? Na svaka 2 sata, do 8 časova. U 8 se zatvaraju biračka mesta i tada kreće sa brojanjem glasova na biračkom mestu i kreću ovde ka zgradi gradske uprave, ka sali 3 i dole u prizemlju sala radnog tela. Komisija je redovno na terenu? Da, naša komisija ide na teren takođe, komisija radnog tela prati sve ovo i radimo takođe uz pomoć određenih radnika gradske uprave. Koliko građana Kraljeva ima mogućnost da glasa? Na lokalnom nivou je 100.487 glasača, a na parlamentarnom je nešto više, to se znači otprilike oko 103.000. I na parlamentarnim izborima imamo 130 biračkih mesta plus jedan zatvor koji nije biračko mesto na lokalnom. Hvala vam na razgovor. Molim.